Ikensvet. Zdravo drugari! Danas upoznajemo morske životinje. Ko to pliva polako i nosi oklop na leđima? To je morska kornjača. Ona ima veliki i čvrst oklop koji je štiti. Zamisli, kornjače putuju hiljadama kilometara da bi položile jaje na istoj plaži gde su se rodile. Vidi kako lepo i polako pliva. Pazite! Ko ima velika peraja i oštre zube? To je ajkula. Velika bela ajkula je najbrži plivač u okeanu. Da li znaš da ajkuli stalno rastu novi zubi celog života? Odlično! Ona je veoma snažna. Ovo je jedna ogromna životinja koja voli da peva. To je grbavi kit. On je veliki kao autobus i prska vodu u vis. Njegova pesma se može čuti veoma daleko ispod vode, kao prava muzika. Ko najviše voli da se igra i skače? To je delfin. On je uvek veseo i voli da se druži sa nama. Da li znaš da delfini spavaju sa jednim otvorenim okom da bi pazili na opasnost? Da, delfini su mnogo pametni. Ovaj kit je crno-bele boje. To je orka. Ona ima prelepe bele šare i pliva u velikim porodicama. U porodici orki baka je glavna i ona vodi sve ostale gde da plivaju. Ko je ovo? Mala je, narandžasta i ima bele pruge. To je riba klovn. Ona se krije u šarenim koralima da bi bila sigurna. Ona i koral su najbolji drugari i čuvaju jedno drugo od velikih riba. Baš je slatka, zar ne? Ovo je najveća životinja na celom svetu. To je plavi kit. Njegovo srce je veliko kao jedan mali automobil. Plavi kit je veliki kao 3 autobusa i veći je od svih dinosaurusa koji su ikada živeli. Wow, baš je veliki! Wow, koliko smo neverovatnih stvari danas naučili. Vidimo se sledeći put. Ćao!